Pozdrav svima, u ovom videu ćemo uraditi jedan brojevni izraz sa celim brojevima. Dakle, imamo sve operacije i sabiranje i oduzimanje i množenje i deljenje. Da bismo mogli da radimo ove izraze, moramo da znamo pre svega redosled računskih operacija. Dakle, znamo da uvek prvo radimo zagrade, zatim množenje i deljenje i tek na kraju sabiranje i oduzimanje. Pa, hajmo da krenemo. Imamo minus 18 plus 20, pa podeljeno i onda otvaramo zagradu i u okviru zagrade imamo već dosta nekih operacija. Dakle, posmatramo ovo sabiranje, deljenje. S obzirom da imamo sabiranje i deljenje, a mi znamo, rekli smo da deljenje ima prednost, dakle, ovo ne možemo da sabiramo, samo prepisujemo. Dakle, prepišemo minus 18 plus 20 podeljeno i otvorimo zagradu. U okviru zagrade imamo dosta unutrašnjih zagrada, dakle, uvek prednost imaju te unutrašnje zagrade, tako da ćemo i ovo minus 3 puta prepisati. I sad ovde imamo minus 15 minus 3 u okviru zagrade, pa imamo neko deljenje pa oduzimanje. Deljenje ima prednost u odnosu na oduzimanje, a zagrada ima prednost u odnosu na deljenje. Dakle, prvo radimo ovu u okviru zagrade. Minus 15, minus 3. To će biti minus 18. Dakle, kad imamo dva broja istog znaka, onda ih sabiramo i prepisujemo njihov znak. Ovde su oba negativna, pa će zato biti minus 18. E sad, deljenje i oduzimanje. Rekli smo da deljenje ima prednost, tako da prepisujemo jer još uvek ne možemo da podelimo. Imamo minus pa puta, puta ima prednost, tako da ovo minus 3 puta prepisujemo i rešavamo zagradu. Minus 9 plus 3. Kada su suprotnog znaka, onda ih oduzimamo, a znak će biti onog broja čija je apsolutna vrednost veća. 9 je veći od 3, tako da ćemo imati negativan rezultat i 9 minus 3 je 6, dakle imamo minus 6. Ovde, s obzirom da imamo samo jedan broj u okviru zagrade, odmah možemo da se oslobodimo te zagrade, minus i minus će dati plus, tako da imamo plus 8. E sad pazite, ove zagrade smo se otarasili, dakle više nemamo dve, imamo samo jednu ovde, jer je ovo minus 8 prešlo u plus 8. I ovde imamo podeljeno sa 10, pa minus 4. Dakle, mi prvo moramo da delimo, tako da ćemo ovo podeljeno sa 10, minus 4, prepisati. Dakle, ako smo malo pre ovo prepisali, nismo mogli da izračunamo, nećemo moći još uvek, tako da ovo sad još uvek prepisujemo. Dakle, i ovo minus 3 puta, pa otvorimo zagradu, zato što ova zagrada ima još uvek dosta operacija unutar. Dakle, ovde imamo deljenje, oduzimanje, množenje, sabiranje. S obzirom da deljenje i množenje imaju prednost, prvo ćemo to i raditi. Minus 18 podeljeno sa 3 je minus 6. Dakle, minus i plus daju minus. Ja ću sad ovaj minus prepisati. Neko može ovo i da posmatra kao minus 3 puta minus 6, pa da dobije odmah plus 18, ali mi ćemo ovako postupno. Dakle, ova operacija oduzimanja mi još ne oduzimamo, nego množimo, tako da ćemo minus prepisati. 3 puta minus 6 je minus 18. I na kraju plus 8. Zatvorimo zagradu i prepisujemo i ovo, minus 4, i zatvorimo opet zagradu. Dakle, ovo je malo dosadno jer evo, ovo je već četvrti red kako ja prepisujem ovo minus 18 plus 20 podeljeno, ali tako mora, drugačije ne bi dobili tačan rezultat. Minus 3 puta i otvaramo zagradu. Sada ćemo se otarasiti ove ovde zagrade. Minus i minus će dati plus. Dakle, imamo minus 6 plus 18 plus 8. Zatvorimo zagradu. Podeljeno sa 10 minus 4. Zatvorimo ovu drugu zagradu. Evo, prepisujemo i dalje. Minus 18 plus 20 podeljeno. Otvaramo zagradu, minus 3 puta. I sad ćemo konačno ovo izračunati. Dakle, imamo minus 6 plus 18 plus 8. Možda je najlakše da ovo računamo kao 18 plus 8, što je 26, pa od 26 da oduzmemo
ovih 6 minus 6, dakle to bi bilo 20, tako da ovdje imamo puta 20. Ili možete minus 6 plus 18, to bi bilo minus 12, odnosno samo 12, pošto je 18 veći od 6, dakle minus 6 plus 18 je 12 i plus 8 20. Dakle, sve jedno, važno je da tačno izračunate. Prepisujemo podeljeno sa 10, minus 4 i zatvaramo zagradu. Minus 18 plus 20 podeljeno. Otvorit ću zagradu, pošto ovdje imam više operacija, dakle malo će potrajati. Imamo množenje, imamo deljenje i oduzimanje. Svakako množenje i deljenje imaju prednost u odnosu na oduzimanje, a s obzirom da su na istom nivou, radit ćemo ono koje je prvo. Ovdje je prvo množenje, pa ćemo prvo množiti. Minus 3 puta 20 je minus 60, prepisujemo podeljeno sa 10, pa minus 4. Sad imamo minus 60, podijeljeno sa 10, to je minus 6, dakle minus i plus daju minus, pa će biti minus 6. I prepisujemo minus 4, minus 18 plus 20 podijeljeno i konačno da izračunamo ovu u zagradi. Minus 6, minus 4 je minus 10, ponovo pišemo zagradu zbog negativnog rezultata. I sad imamo minus 18 plus... Dakle, 20 podeljeno sa minus 10. To će biti minus 2. I evo već smo pri kraju zadatka. Minus 18 minus 2 je jednako. Dakle, ovdje plus i minus daju minus. Minus 18 minus 2, dakle, oba su istog znaka. Prepisujemo taj znak, a ove brojeve sabiramo. 18 plus 2 je 20. Dakle, ovo je naš rezultat, minus 20. Dakle, kad bolje pogledate, ovaj zadatak i nije bio toliko težak koliko nam je bilo dosadno svo ovo prepisivanje, ali ponavljam da tako mora, jer u suprotnom bi dobili netačan rezultat. To je to. Pozdrav!